Ja ko vozi ovo? Hoće kuću da uzme svoju kuću. Pa ne možemo da uđete. Ja koman ovo? Što ih ne pobijete na licu mesta? Hoću da snimam, čim zabraniš? Hoćeš da mi zabraniš da snimam? Šta radite? Otvorite mi da uzmem psa. Miki, ljubavi! Ovo je Kića, Mimi, znaš što se otkine stalno od onog čoveka što liči na Kića, se sećaš? Gde je Zinepi? Joj, oni će pocrkati. Pogledaj, ovo krv se zgrušala, već pogledaj bale. Ma gotovo, kuća je jednu crkvu. Ovo su bale sve.